Najmanje 44.000 ljudi ostalo je bez prava na socijalnu pomoć od uvođenja socijalnih karti. Najugroženiji građani naše zemlje, koji preživljavaju uz novčanu socijalnu pomoć, već dve godine opravdano strepe za svoj jedini izvor prihoda zbog čestih grešaka u informacionom sistemu. Za to vreme na najskupljem zimskom odmaralištu u zemlji poslovna politička elita rešava probleme domaćih i stranih investitora. O najugroženijima govori se u pauzama između dva panela, tiho, bez pompe. Da li je došlo vreme da se sistem socijalne karte promeni, a sa njim i zakon o socijalnoj zaštiti? O tome govorimo u temi jutra sa Nađom Marković iz Inicijative za ekonomska i socijalna pitanja i ekonomskim novinarom Lista Danas, Milošem Obradovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I Miloše, pa evo, ajde baš od toga. Juče profesor Zec kaže, pa nema tamo na Kopaoniku niko ko će da pita što su čvarci ovde skuplji od pršute u Crnoj Gori, što su plate manje, a najviše se radi. Sad pitanje, ali možete da zamislite, da li se gore na vrhu Kopaonika razmišlja o ljudima na dnu? Pa ne znam, možda se razmišlja negde, da kažem, intimno, ali u principu tamo ljudi dolaze, taj događaj je napravljen za bogate ljude, biznismene, predstavnike države, dolaze tamo u skup, ekskluzivan hotel, provode neko vreme družeći se, razmenjujući vizit karti i ideje. Jedino ja koliko mogu da pretpostavim, obični ljudi kao radnici ili siromašni ih zanimaju kao radna snaga, kao resurs u njihovim kompanijama. Znači da ih ima dovoljno, da mogu da ih zapošljavaju i da im ne budu preskupi, da nemaju visoke troškove. Pa da, ali ti bogati i moćni jesu na neki način i kreatori ovog sistema socijalne zaštite, mislim na ministarstvo. Pa da, dobro, službenici ne bih rekao da su bogati i moćni, ali oni su, ne znam, sprovode tu politiku. Ako me pitate zašto je donet ovaj zakon i ovako kako funkcioniše, stvarno ne znam. Ali znam da su o socijalnim kartama pričao sigurno 20 godina. Da je trebalo da budu uvedene. Da su uvode, uvodile su se, to je trajalo jako dugo. I uvek svi su gurali tu priču o socijalnim kartama, a država se opirala i odugovlačila, zato što su se nadali i svi su očekivali da će da se proširi obuhvat siromašnih, da će socijalna pomoć da dopre do više ljudi koji su izgubljeni negde u registrima i obuhvatima države. I evo sad smo došli do tih socijalnih karti i imamo suprotan efekat i onda ja sam stvarno ne znam šta da vam kažem, šta da mislim o tome. Da, nešto što je trebalo da uvede pravdu, pravedniju raspodelu novca, zapravo se ispostavilo, sudeći po onome o čemu pričamo sad je dve godine od kako je taj zakon donet, učinio je potpuno suprotno. Dakle, inicijativa traži ukidanje zakona, 44.000 ljudi je za dve godine izgubilo pravo na ovu socijalnu pomoć. Po kom osnovu, kako sve ljudi gube to pravo, a iznos je koliko, da kažemo, 11.000 dinara. Dobro jutro, za početak iz mene. Može, da. Da, za sad, pošto mi evo već dve godine vrlo izbliza i vrlo precizno pratimo implementaciju ovog zakona, možemo da kažemo da nam je on doneo samo nevolje. I kao što si rekla, oko 44.000 ljudi je skinuto sa prava na novčanu socijalnu pomoć, što je negde oko 21% od ukupnog broja korisnika koji su u sistemu. Što znači da je negde svaki peti korisnik isključen iz ovog prava. E sad, to je problematično zato što se te brojke ne podudaraju sa statistikama o siromaštvu, znači siromaštvo se ne smanjuje i ovi ljudi ne izlaze iz siromaštva i njima se ne poboljšava životni standard, već do ovih isključenja dolazi između ostalog i zbog toga što postoji niz grešaka u samom tom registru i u samoj socijalnoj karti, u smislu da se... A šta znači kad se kaže niz grešaka? Znači da se, pošto socijalna karta je u stvari jedna svojevrsna vrsta elektronskog registra koja prikuplja podatke iz institucija koje su relevantne za sistem socijalne zaštite. Naprimer, iz PIO fonda, iz Poreske uprave, iz Centralnog registra stanovništva. I on služi tome da objedinjuje podatke o socioekonomskom statusu pojedinca i da šalje notifikacije o tome socijalnim radnicima, da šalje određene vrste, da kažem, naloga za postupanje i onda oni dalje postupaju u skladu sa tim. I uglavnom se dešava to... Jesi, to radi algoritam, to radi kompjuter. Tako je, to radi algoritam i mi do dan danas nismo dobili odgovor na koji način to radi kompjuter, odnosno na kakav je to algoritam, jer on nije učinjen
dostupnim javnosti, iako smo mi to tražili od ministarstva vrlo rano. Tako da, u stvari, socijalna karta detektuje određene vrste prihoda i ukoliko vi imate prihod koji je iznad iznosa novčane socijalne pomoći, onda, pošto je to osnovni uslov za ostvarenje prava na novčanu socijalnu pomoć, onda vi tu bivate isključeni. A iznos za socijalnu pomoć je? Iznos za socijalnu novčanu pomoć je 11.445 dinara po pojedincu trenutno. Pritom, ako je višečlana porodica u pitanju, to se onda srazmerno deli po članovima porodice, znači ne ostvaruje svako toliko, nego samo nosilac, a onda se srazmerno smanjuje u zavisnosti od toga da li imate punoletne ili maloletne članove domaćinstva. E sad, Miloše, bavili ste se time, dakle, imamo smanjenje broja korisnika socijalne pomoći, eto, 44.000, mada ja sam našla podatak, ne znam da li su ti podaci tačni, da je, na primjer, trenutno 168.000 građana, a, na primjer, 2018. ih je bilo 240.000. Jeste. I pri početku implementacije samog zakona je bilo oko 211, što je u stvari sada baš 44.000, da. To je tih 44.000. E sad, na koji način se smanjuje broj ljudi s pravom na socijalnu pomoć ako je po podacima stopa apsolutnog siromaštva blizu 7% u Srbiji? Da. Pa ne znam, to zanimljivo je, meni je to zanimljivo. To je pola miliona ljudi. Deo za smanjenja tih ljudi na socijalnoj pomoći bi mogu da se objasni, recimo, smanjenjem nezaposlenosti, odnosno povećanjem zaposlenosti, i onda ljudi nađu posao i to je najbolji način za izlazak iz siromaštva. Jedini problem je što u poslednje dve godine taj trend smanjenja nezaposlenosti je malo usporio. Tako da, evo, recimo, u četvrtom tromesečju sa prošle godine je nezaposlenost bila 9,1%, a pre dve godine, 2021. isto u četvrtom tromesečju bila 9,9%. Znači, smanjenje je nije toliko pretjerano veliko i u toku godine ono malo varira, ali znači nema nekog ogromnog smanjenja nezaposlenosti, pa da sad kažemo sad gomila ljudi je našla posao i izašla iz siromaštva. U poslednje dve godine to se ne dešava, ranije se dešavalo aktivnije. Druga stvar, što je meni zanimljivo i potpuno kontra ovog trenda smanjenja broja ljudi sa socijalnom pomoći, što mi imamo poslednje dve godine veliku inflaciju. I to ne samo ovu inflaciju zvaničnu koja obuhvata, ne znam, preko 600 proizvoda u potrošačkoj korpi, nego imamo najveća inflacija upravo hrane, a hrana najviše učestvuje u budžetu siromašnih preko 50%, ovih najsiromašnijih verovatno i do 60%. Znači, za dve godine zvanična inflacija hrane, znači od 2022. i 2023. je preko 40%. Znači, inflacija za te ljude nije, ne znam, 12%, nego za dve godine preko 30% ili ko zna koliko. Tako da, čovjek bi pomislio da se broj siromašnih u stvari povećava i da je potreba za tom pomoći se povećava u ovom periodu, ali imamo ovde sad podatke. Ja sad ne znam kako to funkcioniše u ministarstvu. Kolege su se time bavile detaljnije i na terenu o odlaskom i tako dalje, ali prosto mi deluje neintuitivno ovako kretanje. Pa i da, i vi kada odete, rekli ste da ste razgovarali sa ljudima iz ministarstva. I ako ih pitate gde je ovde logika, šta su vam govorili? Priznaju oni da postoji neka greška? Ja mislim da nekako, samo možda da ponovimo da je ovaj sistem i zakon uopšte uveden da bi se napravila neka poštenija raspodela novčane socijalne pomoći i druga stvar da bi bolje funkcionisali organi državne uprave u sistemu socijalne zaštite. A samo da vas pitam, s razlogom da su ranije postojale neke prevare, da su ljudi hteli po svaku cenu, a iako im ne treba da obezbede sebi socijalnu pomoć, da im se dokada. Tako je. Bilo je u stvari sve vreme ta priča bila na krilima toga da se sistem zloupotrebljava i da socijalnu pomoć ostvaruju oni koji na to iz nekog razloga nemaju pravo. Međutim, nekako je do danas izostalo bilo kakvo objašnjenje od strane bilo koga, koji su to ljudi zloupotrebili ovaj sistem, gde su ga to prevarili, koliko su ga oštetili. Znači, to nigde nismo videli te podatke, ali isto tako nismo videli podatke ni o proaktivnosti sistema u smislu da li su ovi ljudi sada zaista izašli iz siromaštva, kome je to pomogao ovaj sistem socijalna karta. Ali ono što smo mi videli na terenu i u radu sa ljudima jeste to da vrlo često dolazi do tih takozvanih grešaka u smislu ili veoma visokog iznosa prihoda, detektovanja visokih prihoda ili pogrešne klasifikacije prihoda. Ajde, dajte nam neki primer.
Imate recimo situaciju, imali smo skoro jednog sakupljača sekundarnih sirovina i njemu je detektovan toliki prihod, astronomski, bukvalno, da je on zaista tako radio i da je zaista prodao te sekundarne sirovine koje je sakupljao. Znači da je morao da zaradi i da sakupi 22 tone kartona, recimo, za mesec dana, što je nekako suprotno bilo kakvom razumu. Ili smo imali situacije gde žena nasledi neko zemljište koje je potpuno neobradivo, nekorisno, da kažem, i to se računa kao prihod iz radnog odnosa. Ili se neka vrsta donacije računa kao prihod iz radnog odnosa. Tako da je to u stvari ta pogrešna klasifikacija i sa druge strane to detektovanje jako, jako visokih prihoda koji u stvari nekako nemaju osnovi, onda socijalni radnik također... A što radi da socijalni radnik? Nekada je bilo da izađe na teren da vidi situaciju. Kakva su, može li socijalni pravnik da ispravi grešku algoritma? Da, malo je sad problematično što je uloga socijalnog radnika dosta svedenija nego što je bila i što nekako nema tu priliku da procjenjuje pojedinačne situacije, jer vrlo zavisi da li vi živite u stanu bez struje, vode, mislim, sa mnogo dece, ako je neko tu i bolestan, ili, na primjer, ako samo dobijete neke novčane podatke, neke statistike, mislim, to je nekako to robotizovano odjednom i uloga ljudskog faktora je dosta sad svedenija. Tako da socijalni radnici u suštini mogu da izvrše neke dodatne provere i mogu da pozovu stranke da se izjasne o tim prihodima i ukoliko ustanove neku grešku, dobili smo sad različite odgovore sa različitih lokala, pošto neki kažu da ne mogu protiv sistema, ne mogu protiv kompjutera, a neki kažu da mogu na neki način da nađu neku rupu pa u tim rešenjima da obrazlože zašto nisu doneli tu odluku koju im je naložio kompjuter. Tako da je to onako jedno poluautomatizovano odlučivanje u ovom trenutku. A može li se ovo staviti i u politički kontekst u smislu kada su državi potrebni siromašni građani? Dakle, imali smo i sad pred izbore zloupotrebe baza, centara za socijalni rad, za davanje socijalne pomoći. Možemo li ukrstiti jedno s drugim? Pa ne znam, da budem iskren, ako već, ne znam. Da im se da pomoć onako jednokratna, bolje nego... Pa to kad govorite o jednokratnoj pomoći i toj političkom uticaju, meni se čini da posljednjih godina se ta socijalna politika dosta vodi tim ad hoc merama, tim ovim čuvenim davanjima 100 evra za punoletne, 50 evra za penzionere, 30 za ove za one. Tako je u posljednjih 3-4 godine podijeljeno preko 2 milijarde evra. Tako da, deluje mi da je umjesto neke socijalne održive politike koja bi bila, da kažem, davala neku sigurnost ljudima koji znaju u takvim smo uslovima i sledim i to i to, da se više ide na te ad hoc mere koje se onda poklope slučajno recimo sa nekom predizbornom kampanjom ili tako nekom periodu i onda se mnogo je popularnije kad vam neko da 100 evra i onda, mislim kad vam neko da, kad kaže da vam da 100 evra, nekako drugačije nego kad vama svaki mesec dođe neki ček i vi znate da vam je to, da imate pravo na to, onda vam niko ne da, nego ste to dobili. Tako da, Ne možemo da znamo da li je to jednostavno nemar države ili namera. Ne znam, bilo bi recimo zabrinjavajuće ako je ceo sistem napravljen s namerom da se smanji broj primao socijalne pomoći, ukoliko nema prostora za tako nešto, naravno. To stvarno ne bi bilo, recimo, ne znam kako bi ovo reč mogu da iskoristim. Ali bi teo još da vam pomenem da mi pričamo ovde, recimo, ljudi dobiju neko primanje, zarade ili nekako, recimo, 10.000 dinara i ostanu bez ove socijalne pomoći. Mislim, malo promašujemo, da kažem, veću sliku, a to je da je samo 11 i manje od 11.500 dinara iznos pomoći za recimo tročlanu porodicu je koliko 21.000 ili tako nešto. Čak i manje, da. Imamo minimalna potrošačka korpa je 50.000 dinara. Mislim, trebalo bi, i bilo je neki predloga i ne znam, Fiskalni savjet je predlagao pre 2 godine, ja mislim, i da treba proširiti i obuhvat, treba to povećati. Mislim da se stvarno vodi socijalna politika koja bi stvarno pomogla većem broju ljudi da izađu iz siromaštva. A ovde niti pomaže, niti je lako dostupna, kao što vidimo. I sad, inicijativa je pokrenula zahtev za ocenom ustavnosti ovog zakona, od toga je stigao nekada ikakav odgovor? Ne, mi smo podneli ovu inicijativu u aprilu 2022. Znači vrlo brzo nakon što je zakon krenuo da se implementira. Usput su nas podržali međunarodne organizacije
na čelu sa Amnesty Internationalom i druge članice SCR Neta. I oni su dodali tu jednu vrstu pravnog mišljenja, amicus brief se to zove, tako da čekamo i dalje na odgovor Ustavnog suda, evo već iste te dve godine. A Svetska banka, na primjer, da li se oglašavala? Ona je uložila, ako se ne varam, 80 miliona u ovaj projekat. Pretpostavljam da je njima u interesu da njihov projekat se doprinese ljudskim pravima i zaštiti najsiromašnijih. Od njih stiže neki odgovor? Ne, mislim da i od njih nije stigu apsolutno nikakav stav. Da, oni imaju svoje mehanizme zaštite takođe u smislu ako finansiraju neki projekat, pa ako taj projekat ima neki uticaj na zajednicu, postoje takođe neki mehanizmi kojima mogu da se, zajednica može da se obrati da bi se to nekako kompenzovalo ili da bi se sanirale te posledice, ali za sada mislim je tiho i sa te strane, da kažem. I sad pričamo zapravo o marginalizovanim ljudima kojima je težak pristup pravdi, da odu do suda, da se žale. Koliko je žalbi, na primjer, od ovih 40.000 ljudi za ove dve godine se požalilo, uložilo žalbu? Zvaničan podatak koji smo mi dobili od ministarstva jeste da je do sada uloženo 361 žalba. Samo. Što je stvarno nekako u nesrazmeri sa 100.000 i nešto na tih notifikacija koje socijalne radnici dobijaju, tako da ispade kao po njima da je sistem jako dobar. I također moram da dodam za te zloupotrebe, znam da je jedan od glavnih argumenata bio taj da osim toga da ljudi dolaze u BMW-u po novčanu socijalnu pomoć i taj da recimo korisnici koji umru pa nastave da primaju i dalje ove isplate, međutim to je prilično nemogući i apsurdan argument s obzirom na to da su nekako da je državna uprava radila svoj posao i centri za socijalni rad, mislim ne da njih napadam, ali to je nemoguće zbog toga što postoje određeni momenti kada mora da se revidira ovo pravo i da li vi i dalje ispunjavate ove uslove. Tako da je sad nekako ovaj zakon o socijalnoj karti malo zacementirao zakon o socijalnoj zaštiti koji je već donekle problematičan bio. I dobro, i vi tražite povlačenje tog zakona. Kakve su šanse? Pa mi tražimo ukidanje i probamo da se, i nekako pokušavamo da se borimo sa svih strana i na tom nekom kolektivnom nivou i na pojedinačnom, sigurno su neke od tih žalbi i naše, tako da ćemo vidjeti šta će dalje biti, ali stvarno pokušavamo da nekako izborimo neku pravdu za marginalizovanje. Hvala vam u bome što ste bili gosti teme jutra, očigledno je da će ova tema imati svoje nastavke. Hvala vam najlepše. Hvala. Ostanite uz Novi dan, ovo je bila naša tema.